Čarobno jaje. Veliki Štrunca, šta ćemo mi sutra za Štrumpov dan? Da, pošto je to najstručniji dan u godini, mora da bude nešto stručno. Ja mislim da napravimo paradu. Brži paradu. Da napravimo neki vatromet. Ja mrzim vatromet. Ili neku muziku, igranku i tako to. Ja mrzim tako to. E pa nećemo vatromet, nećemo paradu, nećemo igranku, pa šta hoćemo za Štrumpov dan? Ja mrzim Štrumpov dan. Ovaj mrgut baš ume nekada bude mrgudan. Evo šta ćemo, napravit ćemo veliku tortu. Jao, kako se nisam setio, eto, imamo i brašna. Ja imam mleka. Ti za med. Znači, imamo brašno. Mleko. Hrapa donosi med. U, a sama nam nestala jaja. Posmatraj, Azrele, posljednja reč moga genija. Čarobno jaje. Da ga ostavimo ovdje da se ohladi, onda tim kucnem u jaje. Sve što kažem i sve što zaželim, to mi se ispunjava. Zamisli šta sve mogu da napravim onim klempavim Štrumpovim, Azrele. Kako je za mene? Njupađi, ja gladam! U, čičak mu njegov, on je žde... Onaj šteronja krenuo baš ovamo. Big mouth, what? Njupač, ja hoće njupu! Njupač, ja voli slatko! Njupač, ja voli jaja! Mnogo vruće, to posle! O ne! Kuse moje čarobno jaje! Azrele, moramo da ga vratimo! Ljupaš, ja malo dremne, pa onda klopne ono jaje! Čujem ga, Azrele, sad brzo! Ovoj slaninar je mnogo glup da bi... Ej! Šta? Ko ti, ti moje jaje? Pomoć, Azrele, ne daj gu, Azrele! Jaje! Jaje nestalo! Jaja ne rastu na drvetu. Veliki Štrum kaže da nema Štrumpovdanske torte bez jaja. Mora da ima ovdje negdje. Veliki Štrum kaže da... Šta je ovo? Pa sigurno je neko jaje. Ubre, jeste neko jaje. S takvim jajetom može da se uvuti kakva hoće torta. Ja mrzim torte i jaja. Gdje je moje jaje? Njupađija hoće jaje! To je Njupađija. Jo, ale veliki strašan. Ovamo, na ovu stranu. Njupađija gladan, hoće jaje. Sačuvaj Bože, stiže nam Njupađija. Njupađija gladan, hoće jaje. Ode, sad mi da... Gargamel! Gargamel! To jaje mora da je ovdje negdje, Azrele! Njupađija traži jaje! Hoće moje jaje! Daj da se vadim odade, Azrele! Odoše li? Odoše! Daj da ostrupremo to jaje u selo! Bojim se onog nezgodnog Gargamela, pa i Njupađija može se vrati. Bolje da kucnem u drvo, što nismo već u selu? Hej, otkud mi je ovde? A otkud ti je ovde? Da, u stvari, otkud mi je ovde? O, već se vratili. Te štumpu nebeski, pa gdje rađu se to jaje.
Potrljalo se niz vrda. Tišina, kad ja govorim, donete mi varjaču. Evo je veliki štrumfe. To je gotvrdo jaje. Kako li je to jaje? Pusti mene da ga razbijem. Ako ga ne razbijem, evo, nek se pretvorim u kobasicu. O, pomoć! Vidi kakav sam postao, neću! Rekao je nešto. Onda je kusno jaje i onda je... Pa da bome, to jaje je čarobno. Jaje je čarobno! Da ga ja isprobam, ja! Prvo ja! Mrzim čarobna jaja! Ja! Pusti mene, ja! Ja želim da budem bogat! A ja bi voljela budem roda s plavim cvetićima! A ja bi volio puno bura štrumfirika! A ja da duvam u hornu kao niko na svetu! Hoću da budem veliki štrumf. I ja hoću da budem veliki štrumf. Ne, nego ja. Ja da budem veliki štrumf. Pa štrumfu nebeski. Moram da prekinem s ovim glupostima. To nije fair. Ja sam bio veliki štrumf pre tebe. Nije, nego ja. Meni najviše liči. Ja treba da budem. Šta to znači? Ako si ti ja, onda ja treba da budem majmunski ujka. Sad je moj red, Luftika. Nije, ti si štrumf sa likom strašila. O, ne, onako lepo lice, sve si mi pokvario. A ti si štrumf sa velikim ušima i dugim repom i samo obratao. Lepo mi vođinsko carstvo. Ovo jaje mi pretvara štrumfove u čudovišta, a niko neće da me sluša. Moram to da prekinem dok nismo svi postali majmuni. Ovo čarobno jaje ispunjava svaku želju. Tako je, čuvat ćemo ga samo za nas. Gdje li se otpotrlja to jaje? E, zdravo veliki štrumfe, aj ti veliki štrumfe. Šta ti to radiš, trapo? Ti si najštrumfastiji klipan na ovom svetu. Šta mi se to desilo? Spasavaj se ko može! E, šta se to dešava, štrumfeta? Kako si se to smanjila? Veliki štrumfe, veliki štrumfe! Dakle, ovako, sada razimo čarobno jaje, tu je negdje. Ja, veliki štrumfe! Pa ti nisi veliki štrumf! Šta ti ovdje radiš? Veliki štrumf ne bi valio da te vidi ovdje. Beži sad, iš, napolje, napolje! Ljupađino jaje! Ljupađija, mnogo srećan! Štrumfovi vratili jaje! Silazi odakle, glupavi majmune! Veliki štrumf će se vratiti svakoga časa! A sad još malo esencijo štrumf u rikem. Čekaj samo dok vidi veliki štrumf! Veliki štrumfe, a ja sam mislila da... Brzo, štrumfeta! Moramo da nađemo ono čarobno jaje, dok nam ne prišupuje još veću štetu. Jaje mora da bude ovdje negdje, Astrele. Nije važno. Zdravo, veliki štrumfe. Šta kažeš, lepo vreme, veliki štrumfe? Tu je, veliki štrumfe. Stani, gdje je ono čarobno jaje? Tu je veliki štrumfe. Gdje? Dođi sa nama. Astrele, evo ga ono čarobno jaje, najzad. Sad mogu da zapršim čorbu onim gadnim štrumfovima jednom za uvek. Šta ćemo kao prvo, Azrele? Hoćemo li štrumfove na poslužavniku, a? Daj nam dva štrumfa na poslužavniku. Šta je to?
Naručio sam štrumpove, ne, ne kosture, čabrnjake. Ko je čabrnjak? Ko je čabrnjak? Čarobno jaje, donesi mi jedno nakljukano, ne. Daj mi najvećeg i najbolje nakljukanog štrumpa. Hej, hoće li neki štrump da mi kaže šta se dešava? Spasavaj se ko može! Hej, zdravo veliki štrumpe, ja samo želim da... Nikakvu želju, trapo. Neka nam čarobno jaje samo ispuni želju da sve bude kao što je bilo. A sada, posle svega što sam danas vidio, samo još jedna želja. O, narode, još jedna želja. Pošto ste svi bili tako sebični i glupi i nestrumpoljubivi, s vašim željama želim da ovo čarobno jaje nestane i da se više nikada ne pojavi. E pa dobro, svršeno i s ovim. S tortom ili bez torte, ovaj štrumpov dan će nam ostati u sećanju. Hej, narode! Vidite šta sam našao? Štrumpf mi izgleda, a? Hore! Ura! Možemo opet da kažemo nove želje. Još jedno čarobno jaje! Ja sam prvi, ja želim! Znate što mi igruš, šta kažeš?